tragalo se za tim tipom igrača i kada se ono kretao ili kada su te zvali, šta ti prva asocijacija bila kada su rekli Pirot? Pa ništa, grad košarke očigledno, publika mnogo voli košarku ovde i mnogo je praćena. To se dalo vidjeti, čim sam došao u grad odmah, na svakom ćošku. Ljudi pozdravljaju, vide, prepoznaju, iako sam tek došao. Vidi se da ljudi prate to. I odlaskom Pendića, pred kraj, vidite klubove, pozvao i eto, kada smo odgovorili. Vidjet ćeš ovde će hala biti stalno puna, brazilska atmosfera, Piroćanci vole košarku, ne navija se samo, već se voli, tako da vi ste pravi ljubimci sportski i prethodne generacije su zaista pokazale dosta. Nadam se da će ovaj sezon da bude tako, da bude puna hala, jer treba nam podrška, to je šest igrač, što se kaže košarci. Nekako je došlo vreme da se borimo za to prvo mesto, s obzirom da smo već nekoliko godina u samom vrhu. Pa, trenažni proces je jak i imamo dosta dobar tim. Mislim da je to moguće, što da ne. Mislim, samo treba svakaj da 105% sede i sve će doći na svoje mesto. Trener je odličan i to je stvarno sve super što se tiče tima. Grad, prijem ovde u gradu. Sve pohvale, znači nemam red za neke. Grad je interesantan. Kažem, grad je interesantan. Da. Voli se sport. Da, skroz je onako. Ne je interesantno, nego je za mene oduševljavajuće. Je li tako? Da. E sad malo o sebi. Pa ništa, igram profesionalnu košarku, da igram sa 17 godina, da kažem. Profesionalnu, to je seniorsku košarku. Krenuo sam u Topoli, posle toga sam završio u Apatinu, Dunav u 2014. Posle toga sam počeo prvu B ligu, to je sezon u B ligi, polusezonu sam odigrao u Srbobranu i nakon toga došao sam u Pirot.